komentar na ljude koji žele pokušati sami da se bave teretanom. I u kratkim crtama, pitanje mogu li sam trenirati. Ako je početnik, ne može. Što je logično, njemu treba uvijek nešto da pokaže. A neko koji je već u trenažnom procesu, on može. A tu se zavisi od godina. Naravno, neko ko ima 16 godina nije preporučio da ga puste u teretanu i treba da ima neko stručno lice pored sebe. Ako je Osana radila u teretani, ona to zna, evo i Novak i drži teretanu i sve. Znači, pojente priče, ako prvi put u životu ideš tamo, logično, znači uzmi ozbiljnog trenera, kroz 3-6 mjeseci već ćete naučiti sve da u buduće možeš sam, jer jako je bitno da, da te neko nauči, jer ako pogrešno naučiš, onda te ne ispravi ni Bog, znači u naredi ne znači. Jest, jer... Gledajte na ulaganju trenera kao investiciju, neku koju će vam donijeti mnogu budućnosti. Znači, mi gledamo da kao da je to nešto preskupo, u suštini kasnije ćete vidjeti koliko ćete para plaćati svoje zdravlje, pa ćete vidjeti da to je bilo mnogo jeftino, vjerujte. Tako je, baš to dobro Novač rekao.